Gospodine Mihajlović, uopšte udruženje preduzetnika u našem gradu organizuje jednu interesantnu manifestaciju, naime, kako smo to nazvali, roštiljadu u našem gradu. Recite nam detalje oko ove manifestacije i eto, vreme održavanja. Popularno je reći roštiljadu. U stvari, ovo je festival majstora pirotskog roštilja. Ja u šali kažem, pitaju me prijatelji zašto baš roštiljada kad ima roštiljada u Leskovcu. Leskovac je nešto drugo, ima svoje brendove, a mi ovde afirmišemo zanat. Majstore, znači ljude, kad ima zanata, ima majstora, onda će biti i roštilja. I ovi majstori su ovde takmiče od roštilja, od mesa, isključivo, a ne surogata sa dodatkom soje i nekih drugih stvari. I ove godine organizujemo 13. augusta na gradskom stadionu, odnosno u letnjoj bašti hotela Stadion, četvrti po redu internacionalni festival majstora roštilja i jugoistočne Srbije, u kome će učestvovati 18 ekipa u tri discipline, a to će biti disciplina roštilj od pilećeg mesa, roštilj od mlevenog mesa i roštilj od svinjskog mesa, i tu će učešće uzeti poznati kuvari iz ovih krajeva jugoistočne Srbije. Nadam se da će Piroćanci zdušno, kao najbolji majstori, su se dokazali do sada, osvojiti značajna priznanja. Inače, ovu manifestaciju će ocenjivati žiri na čelu sa Nešom Mitrovićem, čovekom, kuvarom, koji živi i radi u Švedskoj, koji je samo došao zbog toga ovde, na letnji raspust ili na godišnji odmor, pa koristimo priliku da i njega uključimo ovde, a on će obezbediti još dvoje svojih kolega iz Beograda koji će ceniti kvalitet ovog roštilja. Ko je domaćin kada su naši proizvođači u pitanju, odnosno naši privrednici? Pa da vam kažem nešto, mi imamo jednog, kažem, poznatijeg u Pirotu, poznatog roštiljđiju, to je kafeđiju Predraga Stankovića Mrnjaka, koji je u proteklom vremenu pronao dosta slave o pirotskom roštilju, ne samo na srpskom tržištu, već i u Evropi. Nije se vratio sa nijedne manifestacije, a da nije doneo zlatne medalje, plakete i tako dalje. I zbog toga smo mi odlučili u udruženju da posvetimo njemu ovo veče, pored takmičenja, za goste Piroćance koji će biti gosti. On će im biti domaćin, on će spremati taj njegov roštilj koji je poznat ne samo u Pirotu, poznat je svude. I imamo nameru da mu dodelimo zvanje kralja evropskog roštilja, zato što je doneo toliko medalja i priznanja. On će na toj manifestaciji da iznese sva priznanja i normalno sve plakete i pehare, koji će biti jedna hrpa, ja mislim, u jednoj prikolici, ne znam da će moći to da stane. Nadam se da ćete biti prisutni sutra, da možete da snimite, i nama je čast što imamo takvog člana koji se takmiči i u okviru udruženja, ali se takmiči i u okviru drugih udruženja gde je član u Srbiji. Rekao ste, bit će oko 20 takmičara, onako, prezentera svojih roštilja. Iz kojih krajeva sve očekujemo ljudi, iz kojih gradova? Pa gledaj, mi smo pozvali ovog puta, to bilo pozivnog karaktera, pozvali smo predstavnike iz Bugarske, iz Dimitrovgrada, normalno iz Pirota treba da budu dva predstavnika, to su pobednici 2012. i 2013. to je restoran ili etnokrčma Ladna voda, drugi je pobednik 2014. Piroćanac, to će biti dvoje, bit će iz Bele Palanke, ali po znakom pitanja oni imaju Banicijadu, pa ćemo vidjeti da će doći. Treba da dođu iz Niša, Aleksinca, Sokobanje i Knjaževca. Mislim da je to neka jugoistočna Srbija gde smo mi upoznati da tu ima najboljeg roštilja u stvari u ovom kraju.